Nastavljamo priču o pirotskim srednjim školama, tačnije o upisu nove generacije đaka. Stigli smo do srednje stručne škole, ona se uveliko priprema da primi novu generaciju, a direktor ove obrazovne ustanove reći će nam da li su spremni i koje profile praktično nudi novoj generaciji svojih đaka, ako možemo tako da. Dobro jutro i hvala vam što gostujete u jutarnjem programu televizije Pirot. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Kao škola, naravno, spremni smo za prijem i upis nove generacije đaka. Konkursom za upis u prvi razred srednje škole nama je dozvoljeno da upišemo dva odelenja sa po 30 učenika u dva obrazovna profila. U području rada hemija, nemetal i grafičarstvo upisujemo po prvi put odelenje tehničara za polimere po dualnom modelu školovanja. Do sad smo imali taj obrazovni profil, ali po klasičnom sistemu školovanja. Prvi put je, zahvaljujući pre svega kompaniji Tiger Tires, koja je pronašla svoj interes i uložila puno truda, napora, da konačno taj obrazovni profil bude prihvaćen i nadamo se da će ove godine odziv kandidata biti daleko veći nego što je bio prošle godine. Drugi profil? Drugi profil je trogodišnje školovanje u području rada lične usluge, to je obrazovni profil frizer. I taj obrazovni profil je nešto, tako kažem, novo, jer je prvi put od ove školske godine obrazovni profil koji je nastao objedinjavanjem dva profila koje smo mi ranije takođe školovali. To su bila zanimanja muški frizer i ženski frizer. Od ove godine taj profil se zove frizer i on je po novim nastavnim planovima, po ishodima obrazovanja sa dosta više praktične nastave, tako da je to jedna novina u odnosu na ranije godine. Ono što ste malo često pomenuli jeste da praktično od nove školske godine uvodite smer koji će se raditi po dualnom modelu obrazovanja. Ovo jeste izazov za školu. Da li ste spremni i kako će u stvari ceo taj nastavni proces u naredne 4 godine biti realizovan? Šta to znači za decu? Tako je, mi već zadnjih par godina smo u toj priči sa kompanijom Tiger Tires vršili pripreme i od ove godine prvi put smo ušli u dualno obrazovanje. To znači za učenike da će najveći deo praktične nastave provoditi u Tiger Tires u kompaniji, da će učenici, odnosno njihovi roditelji, pisati ugovor sa kompanijom o svojim međusobnim pravima, obavezama, da će moći da upoznaju kako radi i funkcioniše jedna velika kompanija, da će verovatno pronaći sebe u tom poslu i nakon završene srednje škole naći zaposlenje u toj kompaniji. Takođe, možda nije beznačajno za učenike, kompanija će plaćati, da tako kažemo, nadoknadu za vreme provedeno na praktičnoj nastavi. Neće to biti neka velika suma, ali tako simbolično. Ali motivacija, je li tako, da vide kako izgleda biti na radnom mestu i u stvari raditi i zarađivati lični dohodak. Vi ste napomenuli malo čas koliko je značajna ta saradnja sa privredom, koliko je važno za stručne srednje škole kakve imamo u Pirotu, tu ste vi, tu je tehnička škola, tu je mlekarska, da imaju podršku privrede, da imaju praktično, da imate gde da deca obavljaju praktičnu nastavu, da to što usvoje od teorije negde vide na praktičnom primjeru, u stvari da tu negde oštre svoje, da kažemo, veštine, da se pripremaju za ono što ih čeka po završetku srednje škole. Tako je, izuzetno je važno napraviti sponu škole i privrede, jer su srednje stručne škole i zamišljene tako da prvenstveno pripremaju učenike za privredu. Jedan deo, naravno, nastavlja dalja školovanja. Nama je drago što ćemo saradnju sa Tigrom Tires podići na jedan
daleko viši nivo nego što je do sada bio. Izuzetnu saradnju imamo i sa Tigrom AD i tamo naši učenici obavljaju deo praktične nastave, laboratorijskih vežbi. Kad su u pitanju zanimanje frizer, praktičnu nastavu učenici obavljaju u našoj radionici, odnosno frizerskom salonu, ali deo takozvane blok nastave obavljaju u privatnim salonima u gradu sa kojima imamo saradnju i potpišemo ugovore o saradnji, tako da trudimo se da što više uspostavimo vezu sa lokalnim privrednim organizacijama. Da, oni su pokazali u prethodnom periodu da su jako udruženi, da sarađuju, da praktično postoji jedan esnaf koji dobro funkcioniše kroz one akcije, humanitarne akcije koje su organizovali. Vanredno stanje za nama, epidemija traje i dalje, potrebno je poštovati mere opreza. Mi smo videli sve od dezu barijera i svih onih mera koje je potrebno, i u stvari svega onoga što treba da prođe svako ko uđe u školu. Kako je protekao taj period što se tiče online nastave, sada idu i mature, napomenuli ste malo čas pred uključenje, maturanti već završavaju polako svoje obaveze? Pa kao što znate, od proglašenja vanrednog stanja maltene smo svi nastavnici i celokupno školstvo bili zatečeni i prešli smo na online nastavu. U početku naravno bilo je problema, trebalo je malo vremena da se nastavnici i učenici snađu. Međutim, kako je vreme proticalo, to je funkcionisalo sve bolje i bolje. I bez nekih problema, evo, završit ćemo nastavnu godinu. Maturanti su polagali maturski ispit, u sve predviđene mere bezbednosti. Juče je bio poslednji dan polaganja maturskog ispita, rezultati su dosta dobri, tako da u svemu ovom mislim da se prosveta izuzetno dobro snašla, zahvaljujući prvenstveno nastavnicima i učenicima, naravno, i da nije bilo nekih velikih problema. Da, oni su rešavani u hodu. Da, naravno. Hvala vam na ovim informacijama, mnogo uspeha u narednoj školskoj godini i naravno vidjet ćemo se kao i do sada. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, kakav je plan srednje stručne škole za naredni period. Jedna generacija odlazi, odlazi na fakultete, neki će naći odmah posao, tražiti odmah posao, a stiže nova generacija. Studio.